Ovo je nekada bila kancelarija za mlade, mesto gde su se naši mladi sugrađani okupljali. Nakon poplave, oni više nemaju ni jedno mesto na kom mogu da realizuju svoje aktivnosti ili započnu neke nove. Zato su članovi Fondacije za mlade Obrenovca organizovali konferenciju za novinare. Imam to zadovoljstvo da sa nama budu i ljudi iz Mladih istraživača Srbije koje zajedno sa fondacijom organizuju međunarodni volonterski kamp u Obrenovcu i tu su drugari kamperi koji nam pomažu da što bolje uredimo naš grad u ovom teškom trenutku i tu su naši prijatelji iz građanskih inicijativa koji zajedno saradnji sa nama organizuju festival Leto u Obrenovcu koji će se desiti 9., 10., 11. i 12. avgusta. Mladi su se sami organizovali i zatražili pomoć od brojnih organizacija. Kako je situacija u Obrenovcu, dok vreme odmiče, sve teže i teže i sve manje ljudi obraća pažnju na sam Obrenovac. Mi se trudimo da radimo što više, pa tako dolazimo do potencijalnih donatora i sada mogu da kažem sa ponosom da je Solidar Swiss donirao sredstva za obnovu pojedinih objekata koji su namenjeni za mlade u Obrenovcu. Isto tako tu je Mlade Divac fondacija koja će nam pomoći da obnovimo sportske terene i jedno igralište. U daljem periodu ćemo se stvarno fokusirati da što više sredstava odvojimo direktno za Obrenovac, da one ne idu negde drugde, a posle nas da kontaktiraju da im pomognemo, nego da jednostavno učinimo da što pre što više stvari uradimo. Na ovom sastanku izneti su konkretni predlozi. Ja bih se pre svega koncentrisala na renoviranje biblioteke u Obrenovcu, pošto meni je najvažniji problem sad najveći učenje, ali treba da spremam ispite za septembar, a nemam gde, ne mogu kod kuće. Prvi semestar sam spremila u biblioteci i zato mi je sad problem za drugi semestar, jer nemam gde da ga spremam, ne mogu kod kuće. I moram da putujem do Beograda, do biblioteke. Nemamo gde da izlazimo, imamo tri kafića koje rade u Obrenovcu. Većina nas radi, zato što treba da popravlja, renovira svoje kuće i ne možemo da idemo ni na more, nemamo gde da izlazimo. Položaj mladih nije ni malo zavidan, složili su se svi prisutni na ovom sastanku.